Pozivamo vas na humanitarnu akciju koju organizujemo sa Domom za decu i omladinu ometenu u razvoju Sremčici. Prikupljamo novčana sredstva za kupovinu razglasa sa pojačevom za muški sektor u domu. I naravno svi ljudi dobre volje su pozvani da uplate na žiro račun doma koji ćete vidjeti u nastavku. Mi se zahvaljujemo što ste došli kod nas. Hvala vam. Rado ćemo se odazvati tom pozivu. Hvala vam. Učestvovat ćemo. Jedna stvar nam je samo bitna, nam date broj žiro računa kako bi to mogli da prosledimo, ajto da kažem da ljudi vide na ovom spotu. Naravno, nema problema. A gde će se vrtiti spot? YouTube. Hvala vam najljepše. U ime svih ljudi dobre volje, u ime Doma Sremčica i škole stranih jezika Berlih, vaših komšija. Šaljem vam veliki pozdrav i mnogo vam hvala. Hvala vama puno. Uvijek smo podržavali humanitarne akcije i podržat ćemo i dalje. A vama savjetujem da namestite atlas. Naravno, moj atlas ide mnogo napred, ali i to ćemo popraviti uz pomoć vas. Tako je. Hvala vam, prijetno. Je, super.